Od početka godine do kraja aprila u Aranđelovcu je boravilo 13,56% više turista u odnosu na isti period prošle godine. Rast broja turista znači i veći priliv novca u opštinsku kasu, kaže vršilac dužnosti direktora turističke organizacije Aranđelovac Jelena Milivojević. Što se tiče poreza, jer mi zajedno sa opštinom i vršimo kontrolu tih podataka, znači prihod se negde kreće za celu godinu otprilike negde do 7 miliona samo od boravišne takse i možemo da kažemo da tu prednjači hotel Izvor koji redovno isplaćuje tako svoje obaveze. Ove godine veliko je interesovanje domaćih turista za boravak u Bukovičkoj banji uz korišćenje turističkih vaučera. Za sada 176 izdatih potvrda. Ono što smo mi dali kao jednu zamjerku Ministarstvu turizma i Turističke organizacije Srbije, a vidim da mnoge opštine negoduje, to što mi možemo da rezervišemo i tako vaučerima dobijemo potvrdu za određeni smeštaj, ali možemo i da se predomislimo i dodamo u drugu banju, tako da je to za naše izdavaoce smeštaje trenutno jako neizvesno i ne možemo da rezervišemo smeštaj pa da ga otkažemo, da u nekom datom periodu možda koje zainteresuje za isti smeštaj ne može da ga iskoristi iz razloga što je on rezervisan. Tako da, eto, to su neke stvari na kojima bi država trebala da poradi u narednom periodu kako bi te rezervacije bile što sigurnije i bezbednije. Kakvi su planovi za drugi deo godine, koliko će se raditi na turističkoj infrastrukturi? Da, trenutno smo u procesu realizacije izrade projekta u stvari za turističku signalizaciju, to je ono o čemu se dugo priča, ali nešto što je jako specifično po samoj svojoj je tako strukturi, tako da moramo da sačekamo samo izradu projekta. Nakon toga aplicirat ćemo Ministarstvu turizma i to je naredni cilj. Nešto o dugoročnim ciljevima ne bih ni govorila, baš iz razloga što mislim da je ovo nešto što konačno mora da i treba da se završi. Dosta ste govorili i o seoskom turizmu, dokle se stiglo sa tom pričom? Konkretno posticaje države ne postoje. Što se tiče poljoprivrednih posticaja, to je nešto što isključivo sada trenutno postiče ljudi da se bave na neki način i seoskim turizmom. Pa eto, za sada imamo neke najave i počela izgradnja jednog etnosela u Ranjeloviću, tako da eto, čekamo realizaciju do kraja godine i tog etnosela, pa da kažemo da imamo nešto što, konkretno Aranđelovac nema seosko domaćinstvo, to je ono čime bi Aranđelovac trebao da se bavi, ali kažem, s obzirom da je Hotel Izvor i 2011. godine inicirao taj neki luksuzni turizam i on je jedan resort, tako da moramo da počnemo da se bavimo možda time da turiste usmerimo malo i na drugu stranu, zbog toga što nekome to baš za lični džep, kažem, neki porodični budžet možda više odgovara.